David Goggins, samo ću toliko da ti kažem. On ne bi jeo ovo. Da li bi David... Ne, znam ja da David Goggins ne bi ovo jeo. Ali da li bi David Goggins stao na 2 porcije? Ne, jel tako? Druže, on bi posle ovoga pretrčao 15 km na jednoj nozi. Znači, ti to možeš. Ti si the him, brate, mili. Ti, znači... Ja verujem u tebe. Ako si mogu pokosi danas travnjak, možeš i ovo da shodeš. Šta? Brate, lik je pojeo već i drugu porciju, čemu mi pričamo? Sad se lepo vidimo i dobrodošli u video gde ja častim dušu nahranam napokon. Pošto je tu uvek gladno, ja sam odlučio da ga danas nahranim. A i pokosio ono ceo travnjak nazad, tako da ono, mene to mrzalo radim. I onda sam ja odlučio pošto, jel da šta ću da ja dam detetu da jede, nego palačinke, jel da? I onda sam vidio na netu da Pofi, brate, ima onaj challenge da ako ko pojede 3XL palačinke, to je 3XL porcije palačinki, dobije za džabe. A ja, pošto sam s tipsa, onda sam odlučio da probam taj challenge, da Dušan, u stvari, odradi taj challenge i da pokida. Ja ne vjerujem da će se para. Ako ne pojedeš. Ja, brate, nemam para da plaćam. Vidi, ja sam poneo 1000 dinara i to je sve što imam. Dobro. Walk in. Dobar dan! Čuli smo da imate džaba palačinki. Jel to istina? Ništa radi. A, ja. Izdah moj. Rekej. Našli smo ga taj izazov i nisam znao da imaš 30 minuta, tako da molim te, znači, požuri. Walk in. Ali, eto, hoćeš da biraš nešto od ovoga, šta bi da jedeš? Da. Ili ti je sve jedno? Ajde, brate, ne znam ni šta je, što mi? Black Love, Nutella, KitKat, ok, Black Love. Reci mi ovo su sve palačinke koje on mora da pojede. Ne, brate, bit će još jedna velika. Još jedna velika? Da. Au, brate moj. Što se mene tiče, neću pojesti. Brate, ja znam da će da pojede, zato što, kažem ti, nisam ga hranio, evo, dan, dva. Tako da, kako se spreman je da ti pojede sve palačinke. Pa Dušane, brate, moj vidi, ovo 2 porcije su već skoro pa gotove. Lagano ovo je. Jel da? Da. Ne, ni 30 minuta neće biti. Ja verujem, brate, ovo za 15 odlazi, znači vidi, nije ti ovo neki challenge iskreno. Pa dobro, možda bude neki mali challenge ovde, ali... Brate, grmi. Ajde namjerno, nemoj pojesti da prika ja podelimo, brate. Da. Ne plaćate ništa, ali da pojedemo mi. Ajde iskoristim ja za moj TikTok. Ajde, brate, da, a znaš ja sam zaboravio da ti pišem. Da vas iskoristim. Da li si spreman da počne challenge? Da. Da li si uzbuđen? Da. Da li ćeš pojeti sve? Verovatno. Nemoj da me razočaraš. Ja mislim da neće. Ja znam da hoće. Imamo tajmer ili da kako zove, ćemo na Kobajagi? Šalim se, mislim, ja svakako... Inače da, samo da znaš, da ne bude posle, brate, mili fejkovali smo nešto ili tako nešto, ja više ne sjećam klip. Ti ćeš da gledaš? Imaš nešto da kažeš za video? Nemam, hoću. Pa sad, šalim se, mislim, izvoli. Što se ja raspištoljim kad dođem ovde. Da. Otkaz! Jebi ga, Noro, nije ti dan. Da. Challenge može da počne, jede 3 velike porcije, porcije su Black Love, KitKat krem, Nutella, Oreo mrvice i čoko topping. Srećno. Gas! Ali lagano će pojesti. To ti ja odmah kažem. Već vidi. Ne, u stvari ja ću ovde da stojim iza njega da ga... Može. Ali znaš šta vidi, brate, vidiš se i tamo i... Stvarno? Da, vidiš. Vatam i tu? Bukvalno, da. Jel me vataš i ovde kad stoji? Vatam te i tamo. Tako da, kako zavidiš se svakako. Hoću da snimim. Prvi utisci? Lagano. Ali kad budeš pravio sebi jednu palačinku, bili bi meni jednu ubaci onako, ako može, pošto, brate, gledamo ovo sad, mislim, neću da mu pomažem. Aha, skloni se. Niste nas dogovorili. Nuđu pom... A već musao. Ja ću ja kažem, trenutno se kod nas jede Pofi challenge i snima za YouTube klip trika i onda samo na njega baca. I na njega. Sam požurio, ja ću da pojede preko da Već pojio jebe. Hoćeš običnu palačinku? Ja ću jesti običnu, ja neću Pofi. Može i obično mindeć. Da, u stvari, brate, ti plaćaš sve. Izvini.
Jedna manje. Utisci posle prve. Lagano. Znači, brat se ni ne muči. Znaš šta, evo vidi, hoćeš mali savjet, evo vidi ovako, napravimo malu pauzicu, pošto imaš još jako puno vremena, znači ovo je stvarno deči ili challenge, čisto da upalimo live njemu da bude kako zove, da vide ljudi da jedeš, da ne pojedeš sve dok ne završi sa objavljivanjem storije. Meni ovako, brate moj, svaki dan jede dete u kući, znači, katastrofa. Mi ne trošimo ni nešto drugo pare, sem na hranu za decu. Ladno je čekaj da proverim, komisija. Brate. Laga. Ovo ne zaza se. Uopšte nije zabancija. Ja nisam pono pare. No money challenge! 50 evra imaš na mogu. Vidi, tek je prošlo 5 minuta od kog si počeo challenge. Čisto da znaš. Plus minus. Oho, puca šećer u glavu. Kreće. Nešto se dešava. Šta se to dešava? Da li možda mi kažeš ovako? Mislim sa žvači progutaj, pa onda lagano imamo vremena. Dijabetes nam. Počinje biti teško. Imam još vode. Vode. Stiže. Možemo dobiti vode? Može. Zanima me samo da li, ne smetam da ne bude posle da smo uvarali, da li inače se dobija voda uz ovaj challenge ili smo mi... Ide, dobro. Da ne bude praš, dobije mi neke privilegije i to, pošto smo famous youtuberi. Molim? Dolim mi vam. Može? Ajde. Napravi pauzu, slobodno, iskuliraj malo. Sve u redu. I? Ne znam. Jao, nemoj, brate mili, znači. Pofi challenge, najjači challenge ikad. Začekaj, ako ćemo sad malo da te, evo ga, sad ćemo da te zoomiramo. Da se bolje vidiš, pošto postaje napet očigledno. Sad se malo ne vidiš, tako da ćeš morat da staneš tamo ako hoćeš da budeš u klipu. Dobro. Ajde snimimo klip. Što me snimiš samo? Ajde. Dobar? Dobro. Znači da znate kako izgleda kad se družiš sa Pofijem. Nemoj njega da slušaš. Ne možeš da odmoriš ili ne možeš kako da pojedeš? Velika razlika. Dajmo salvete, nisam mu dali salvete. Realno, da. Hvala. Izvoli salvetu, nemoj nju da pojedeš. Jel, 3 porcije dete dobilo jednu salvetu, Da. Daćemo 3000 u redu i daj se 2 salvete. Kriza. Ko nije problem 3 porcije velike, ali na salvetama. Da vidimo da li ću uspeti da pojede 3, baš me zanima. Ajde. Slušaj ovako, pazi ovo. David Goggins, samo ću toliko da ti kažem. On ne bi jeo ovo. Da li bi ne, znam ja da David Goggins ne bi ovo jeo, ali da li bi David Goggins stao na 2 porcije? Ne, jel tako? Druže, on bi posle ovoga pretrčao 15 km na jednoj nozi. Znači, ti to možeš. Ti si the him, brate, mili. Ti, znači, kapiraš. Šta ću? Možeš ti to. Napravi pauzu, iskuliraj. Iskuliraj, sve u redu. Ja verujem u tebe. Ako si mogo pokosi danas travljak, možeš i ovo da pojedeš. Šta? Brate, lik je pojeo već i drugu porciju, čemu mi pričamo? Bravo. Sačekaj malo, odmori. Pi vode. A to su mu fore, to 100% ne treba odmah. Da. Odmori i pi vode, to ne. Brata, što su fine vruće. Kako bi ja se samo klepio. Ali neću, bit ćemo fair. Za samo odmori, imaš vremena, vidi. Ma lagan si, brate, lagan si. Ne, brate, do 9 i 10, 7 i 10. Još 20 minuta. Još 20 minuta, vidi, napravi pauzu, slobodno. Udahni, ako hoćeš malo prošeta ispred. Brate, mili. Ostalo ti je samo još jedna porcija. Ovo kao da ti ništa nije ostalo, brate. Ja znam da ti ovo možeš. A bukvalno si na jedno, znači ovdje si lagano pojeo, niko to nije do sad. Da? Tako lagano pojeo 2 velike, da. Ali vidio si tačno, kako za ova druga na polovinu ga je presjeko šećer i kao... Da, samo je zastao drugo. Prestaje uživaš u palačinkama.
Ova prva jako dobra bila operacija. A druga? Aha, treća već nije. Jesi upalio live? Da, brate. Znači, vidi, lagano ćete. Mi idemo kući posle ovoga. Ne idemo na rođendan. Ja ne idem na rođendan. Brate, znači ne da neće moći da... Ja verujem u tebe, ti si najjači, brate. Neću dobro biti rođendan, ja ću kuću možda. Ne, besparamo na kuću. Bacit ćeš peglu posle. Znači, bukvalno ljudi, ko je na live-u, dođite na Pofi Challenge, ako neko pojede 3 velike, dobit će još 3000, ne da... Jedi. A to sam... Brže. Ja, dobro, vidi, mislim, ja znam da ću pojesti, ja se ne brinem. A ne, stvarno, ovo je rekord, bukvalno. Ovako brzo da je neko jedan dečko je pojeo 2 velike, ali mu je trebalo pola sata i izvrnuo se ono. Verujem. A ne, vidi, ovako ti stvarno onaš kao izleka šta je ovo, brate, mili. A u stvari. Isjećemo za klip ovo. Kako se... Nije to problem pojestave, mislim, solo palačinkice, nego ti kad ga natovariš sa ovim, brate, čokoladama je to. Da, brate, pa to je, znaš, meni kažu kao, 60 palačinkica lagano. Čekaj. Mislim da ima 1,5 kg u sve 3. Laganci. Ja sljedeći put kidam 100% mogu komotno. A vidim ja da došao. Dušan već pobelao. Ali pazi. Čekaj, moram ovo da snimim. Približi malo, da. Znači, vidi samo ovo. Ove 2 porcije. Lagano. Ali bukvalno tu ima slatkog, ono, bože, sad to je stvarno, evo. sabije. Ali pole sad de deško. Joj, nikad bliže. Da, znači, napeto. Samo da ti kažem. Ako ne pojedeš, nećeš biti u kazni. Ali ćemo imati ozbiljan razgovor. Ne važi ono što sam pričao, ali... Znači, ljudi... Ali nije nerealan challenge. Realno, pojeo je... Vidi, pojeo brda, ali da... Ne, vidi, nije mu loša ni ta taktika što on brzo jeo. Pošto, naš, kao brzo jedeš i onda, naš, kao zavaraš svoj stomak, razumeš, ali, brate, da je puno je. Ima još, ajde, ima još. Samo sipam vode. Ja i dalje ne sečem, baš iz ovog razloga da ne bude postao kao... Isekli smo kad je dečko izašao i to. Čekaj samo da mi ne povraća negde, brate, usput. Čekaj samo, ajde ovako, samo ću staviti mikrofončić. Dušane, brate moj. Kako ide? Loše? Nemoj samo da baciš peglu, molim te. Ne, šlajm. Drži se. Bacio sam šlajmar u ovo smiru. Šta ti kažu komentari, jel pozdravlja me nekom? Može, poz... Kao 2 influencera. A realno u Subotici ne postoji influenceri? Pa, mislim, sem tebe i mene, hello. I Dušana. Što je? Koji trenutno, brate moj. Ja moram, aj sad nastavljamo. Ajde. Šta je rekao, vraća se? Ajde sad nastavljamo. Ajde. Dušane. Gledalci. Da. Pa sad kad je najteže. Evo ga, Dušane. Nemam želju više s palačinkama. Nemaš više želje za palačinkama? Moram prekinuti rad. Evo sad tebi mikrofon. Da se lepše čuješ. Hoćeš malo da mu pomognemo, realno, znači meni je ovo, što je baka rekao, respekt, znači... Ne, vidi. Ja bi mu pomogu još kod druge, nego kao, znaš, ajde, ne da ti ono već... A vrati, ni mi dobro, veruj mi, znači... Ne, ja bukvalno već ovo priznajem skoro, znači 99%. Samo 2. Da, no, 40%. Dušane, ponosan sam na tebe, brate moj. Bravo, znači pokidao si ga, gle koliko čokolade, brate. Al pazi. A vidiš, tu si, a dobro. A šta je ovo, čekaj, pod stresom sam, šta tamo ide, gde to, pod stresom sam, pistać krem, Nutella, džem, Manila. Manila. Dobiješ Manilu odmah Pa da. Bueno, krem, lešnik, okej. A proklet sam je Nutella, Bounty, krem, kikiriki, krem, beli, brate, veruj mi, ovo je najbolje od svega. Znači, ovaj kikiriki krem bi te zapucao, 3 dana ne bi išao kakit.
Ne, kikiriki. Kit Kat. Kit Kat. Kako sam jak. Disleksija. Disleksija. Nije kikiriki, Kit Kat, ja se izvinjavam. Da ne bude posle nego traži kikiriki. Nemaš kikiriki krem? Puter ili krem. Postoji krem, imat ću. To vidiš. Znači, ja u stvari tebe reklamiram za u budućnosti. Da. Možda to pričao pa mi otkrivaš sad. Da. Ali znaš šta, vidi, moram da kažem da je malo zanimljivo, da gledam kako se muči, iskreno. Ne mogu reći da ne uživam u tome, ali, brate, mislim, znaš, ono kao muči se da pojede palačinku. Da pojedemo po jednu. Ja, brate, Ajde, kad insistiraš, ja stvarno, znaš, ne bi, ali... Evo, Dušane, moralna podrška i podrška, brate, mili, vidi ovako. Gledaj ovo, znači, da pomognem, brate. Mislim da sam skoro uzao 2. Dobro, nećemo varati. Ja. Ali znaš je fora, stvarno jako je dobro. Ti pojedeš 40. Samo reći. Ovo ću vam veselo spidira. Će biti dranaš? Ne smijem spidira. Nemoj si ispariti, molim te. Misli na moj sad, brate. Baš je dobro, brate. Jako je dobro. Ja neću ovaj palačinku, ja sam ovaj krem, to ću da uzmem. To mi je Znači, baš je kvalitet. Dižem ruke. Možeš ti to. I samo ostalo je? 2 ostalo. Bukvalno 2 palačinkice, čovjek. Znači, brate moj, ne može jače. Brate, ti si došao na challenge? Ne, nisam. Jok si? Jel to rali? Moralna podrška? Momci, čekaj, stani ovako. To challenge. Jeste. Kako ide? Pojaj, brate. Da li mislite, čekaj samo, da li mislite da će da pobedi? Da. Gdje neće? Da li će pojest? Prate. Oće, gdje neće? Ti šta misliš, da? On je trebao igrati umjesto mene Rale. Rale treba igrati umjesto mene. Sve to, ja. Da? Misliš da bi lakše pojeo tebe? Da će neki dijabetes. Molim samo da malog nadgledate jedno 3 dana naredna, da ne bude da sam ja nešto. Ne, svaka čast, Dušne, Priznaj, svaka ne. čast. Miriš, a? Ne, ali vidi, društvo je došlo tako da sad ja mislim da je za nijansu lakše. Da. Prvi lik koji je pojeo challenge, pokido ga. Znači, ja ne znam ko može ovo. Nema šanse da neko može. Nema šanse, svaka mu čast. Bravo. Moje dete, nema šta da brate, vidi. Nemamo, ostavi taj mikrofon, ne diraj Neću mikrofon. Šta hoćeš, kući? Da. Jao, brate moj. Dobre, a mogu ja da pojedem jednu palačinku? Nego što krenemo. Da. Ostavit ćemo dete na miru. Brate moj, hvala ti lepo. Hvala Znači, tebi. nahranio si mi dete za naravno 2 dana. Sad niti će jest, niti će u WC ići sigurno. Bravo. Znači- Ovo je najteži challenge koji sam ja mislio da je najteži, ali svaka čast Dušanu pokido je. Morat ćeš neki jači challenge sledeći put kad dođemo. Ja mislim da bi sledeći put trebao ti da ga jedeš. Ja neću moći. Nema teorije. Vidi ovako, ako ovaj video skupi 1000 lajkova, što realno nije puno, ja, brate, dolazim da pojedem ovaj challenge, da pokažem Dušanu. Šta nam pojedeš? Ljudi, lajkujte i podržite Priku da pojede. Hoću ja da pojedem ovaj challenge, a vi obavezno dođete, brate, pofi na palačinke, evo vidiš Dušan je oduševljen palačinkama, samo što je pretero. Ali to je to, like, share, subscribe i vidimo se. Bye!